Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću da vam pokažem kako se sprema pileće meso u povrću koje je veoma ukusno i veoma sočno. Potrebno će vam biti da šargarepu iseckate na sitne štapiće, zatim papriku iseckajte na sitne štapiće. Koristila sam crvenu papriku, žutu papriku i zelenu papriku. Ako nemate sve tri vrste, može samo jedna. Mi smo, čisto da je šarenije jelo. I potrebno će vam biti da tikvice iseckate na štapiće. Na maslinovom ulju, po redu kojem sam vam pokazivala sastojke, tako pržite. Prvo šargarepicu, izvadite šargarepu, zatim papriku, izvadite papriku, zatim tikvice, izvadite tikvice. U istom tom maslinovom ulju propržite karabatake, 3 minute s jedne i 3 minuta s druge strane i zatim stavite nazad povrće i tako pržite dok meso ne bude uprženo. Od sastojaka, što se tiče začina, dodajete so, biber, vegetu, to je već vaše šta ćete dodavati i pri kraju dodajete pavlaku. Ovako jelo možete da poslužite uz tortilje, možete uz hleb, možete bez ičega ako ne jedete testenine. Eto, uglavnom, to vam je jedan predlog za ručak. Hvala vam što me pratite i podržavate, veliki pozdrav i lepo provedite vikend.